šta još možemo dodamo što smatrate da je važno u smislu neke vizije, evo dobit ćete ovaj aparat, šta bi vam još bilo potrebno? Pa mi smo isto po nekom projektu od prošle godine kada je počela migrantska kriza aplicirali u japansku ambasadu projekat POPOS i dobili smo sredstva za nabavku novog sanitetskog vozila. Potpisnik je lokalna samouprava, odnosno opština, i ja mislim da je čak i tender u toku. Sredstva su negde u visini od oko 50.000 eura, to je sanitetsko vozilo opremljeno, znači sa potpuno novom medicinskom opremom, tipa Reanomobil, tako da zbog svih tih stvari, i zbog migranata, i zbog koridora, mislim da će da nam služi u adekvatno. I za kraj, to je sad trenutno aktuelno, pominjete migrante, oni prolaze ovom rutom, da li ih često ima kod vas i kako su to slučajevi? Pa bilo ih je, da kažem, više u nekom prethodnom periodu, sada ih je sve manje i uglavnom poziva, da kažem, granična policija ako imaju nekakvih, da kažem, hitnih stanja. To su uglavnom povrede, s obzirom da se težak teren prelazi, alarmantnih stanja, zavisi sa tačke gledišta, alarmantna stanja mogu da budu. Mi smo imali dva porođaja ovde u domu zdravlja, koji su na sreću sve u najboljem redu završeni, tako da što se toga tiče, tu smo adekvatno reagujemo u tim situacijama, tako da ne očekujem da bude nekih problema u narednom periodu. Direktore, nasledili ste dobro organizovan dom zdravlja, nastavljate istim korakom. Ja vam čestitam, zahvaljujem se i želim uspešan rad, odnosno ja obično tako kažem, da imate što manje posla. Hvala vam. Hvala lepo.